Dragi prijatelji, dragi pratioci, evo jednog jednostavnog recepta, ali za jedan preukusan i predivan kolač. Mere su na šolje, a šolja je veličine 200 ml. Potreban materijal za testo. 4 šolje narendanih jabuka. 1 šolja šećera. 2 šolje mlevenih oraha, 1 šolja griza, 1 šolja običnog brašna tip 400, 1 šolja ulja, 1 šolja vode, 1 prašak za pecivo i 1 kesica cimeta. Za preliv potrebno je 1 šolja vode i 1,5 šolja šećera. Za posipanje je potrebno 50 grama mlevenih oraha. Postupak. Izrendane jabuke, šećer, orah, griz, brašno, vodu, ulje, prašak za pecivo i cimet spojit ćemo u jednu finu, lepu, glatku masu. Zatim ćemo pleh gdje ćemo kolač peći obložiti peki papirom i izručit ćemo pripremljenu masu, ravnomerno ćemo je rasporediti i staviti u već zagrejanu rernu na 180 stepeni, da se peče oko 30 minuta. Pečen kolač ćemo preliti pripremljenim prelivom, a to ćemo pripremiti na sljedeći način. 1 šolja vode, 1,5 šolja šećera stavit ćemo da, samo da provri. I zatim ćemo preliti preko pečenog kolača dok je još vruć i vratit ćemo ga u rerni jedno 5 minuta. Ali ćemo rernu isključiti, znači rerna će se obavezno isključiti, a kolač vratiti u toplu rernu još 5 minuta. Zatim ćemo kolač izvaditi i posuti mlevenim orasima. Ohlađen kolač ćemo iseći na kocke željene veličine. Kolač je fantastičan, vrlo, vrlo ukusan, postan je i probajte da ga pripremite po ovom receptu. Lep i topao pozdrav, dragi prijatelji, dragi moji pratioci.